odmah za kulturu i naravno moje prve, moram da kažem, drage goste. Krenut ću ovako redom, nemojte da mi zamerite. Ilija Đorović, član Kuda Kopaonik, zatim Suzana Vulović, Suzana dobar dan, također član Kuda Kopaonik i umetnički direktor Kulturno-umetničkog društva Kopaonik, Đorđe Lakušić, moji gosti, dobar dan i dobro ste mi došli. Bolje vas se znaš. Rekoh ja malo čas, nekako ste mi sveži od kad ste došli iz Abu Dhabi, je li to nekako promjena sredine ili vam prija ovaj vazduh u Leposaviću? Ko će? Lepše kod nas, u svakom slučaju. Đorđe, evo da krenemo odmah da govorimo o ovom festivalu, dakle, Svetske kulturne baštine koji je održan od 20. januara do 21. februara. Vi ste bili 31 dan u Abu Dhabiju. Imamo kadrove koje ste nam poslali, pa će to naši gledalci da pogledaju, ali eto, zanima me vaše iskustvo. Kako ste se proveli tamo? Nije prvi put da ste tamo, tako? Nije prvi put. To je zaista festival koji je vrlo osobeno, za razliku od evropskih festivala i drugih svjetskih festivala, ali je vrlo karakterističan po tome što dugo traje. Njegovo ovogodišnje trajanje je 3 mjeseca. Mi smo boravili na njemu zadnji mjesec, znači od 20. januara do 21. februara. To je festival koji je vrlo izazovan za sve one koji dolaze na festival. Mi smo počastovani pozivom, to je drugi put kako učestvujemo na jednom takvom festivalu. Festival manifestuje tu raznolikost emiratske kulture, što je vrlo zanimljivo vidjeti i učestvovati posebno. I naravno daje pun prostor svim ostalim učesnicima koji dolaze širom sveta. Mogu reći da je vrlo naporan, vrlo zahtevan, da svakodnevno se tražilo od 6 do 8 programa. Evo gledamo slike. Od 6 do 8 dnevnih programa. Mi smo kadri sposobni bili da odgovorimo na sve te izazove i pokazali jednu punu svoju validnost da na jedan reprezentativni način predstavljamo Srbiju i bilo nam je zadovoljstvo zaista uz sav napor koji je, znači 194 nastupa smo imali za tih 31 dan. Jel da pitam članove Kuda, je li to moglo da se podnese ili vas? Mislim, to je mnogo nastupa, vi ste, verujem, uživali tamo. Pa jesmo, spremili smo se fizički i ja sam bila drugi put tamo, kao i on, tako da smo otprilike znali što nas čeka. Dobro, isto pitanje i za tebe. Pa, znali smo što nas čeka i bili smo spremni na to da predstavimo našu državu, kulturu i folklor. A umor? Ništa umor. Pa umor prođe. Navikli smo da igramo, da radimo. Da, Đorđe, vi niste bili jedini tamo, bilo je dosta ansamblova, da tako kažem. I kako reaguje taj tamo narod na srpsku muziku i tradiciju? Pa da vam kažem, to je sve bilo toliko harmonično, toliko lepo, da ta emiratska kultura koja je osobena, koja je karakteristična, je nešto što se zaista potpuno razlikuje u odnosu na našu kulturu i na evropsku kulturu. Ali ta njihova znatiželja da upoznaju druge kulture je vrlo prisutna i vrlo prijatna i nekako druželjubiva. Tako da vrlo jednostavno se stvara komunikacija i taj stepen tolerancije i uvažavanja međusobnog zaista je na jednom veoma visokom nivou. I ono što mogu zasigurno da kažem je to da izuzetno vole našu muziku, izuzetno vole naše pevanje. Eto, imali smo i slučaj da zadnjeg dana bukvalno su tražili od mene koji program da damo, jer mi nismo izvodili isti program za svo ovo vreme, nego smo bukvalno svakodnevno radili nove programe. U tome smo i po tome smo i prepoznativi u odnosu na prošli festival na kome smo bili. Tako da taj celokupan odnos i ta znatiželja Emirata je tolika da vole da vide i druge kulture, vole da se upoznaju, traže slikanje sa igračima, traže grljenje i tako dalje. Bili smo i još uvijek vlada epidemija korone koja je vrlo izražena i eto, imali smo sreću da smo
sve svo to vrijeme boravka. Tamo 8 puta bili testirani na COVID i bili smo jedno od najzdravijih društva na dakle, festivalu. Niko nije bio pozitivan? Niko nije bio pozitivan, to je Bogu velikom hvala. Mi smo se malo i čuvali i Bog nas je čuvao. Tako da od 20 ansambala učesnika na festivalu, mi smo bili jedni od tih koji su bukvalno bez ikakvih problema što se tiče i zdravstvene prirode i ove druge prirode, organizacione i ovaj, programske, bili zaista na jednom veoma visokom nivou. Tu smo pokazali tu svoju validnost, tu smo pokazali tu svoju postojanost, pokazali smo sav kapacitet koji posjedujemo, a on je zaista odlika jednog ozbiljnog, jedne ozbiljne institucije, vrlo značajne za kulturu i za naš kraj. Evo, gledamo nastup vaših članova i vidimo fotografisanje, kao što ste rekli, i vidimo aplauze, baš skandiraju i aplaudiraju. To je lepo vidjeti. Vi kao umjetnički rukovodilac, vjerujem da ste i tekako ponosni da možete u jednoj takvoj zemlji da predstavite srpsku tradiciju, običaj i kulturu. Pa, mi smo počastovani time što smo bili na jednom takvom festivalu. A doći na jednom takvom festivalu treba zaslužiti. Uh-huh. Znači, uz svo uvažavanje svih, zaista je potreban dobar kapacitet. Zaista je ovo što su malo pre Suza i Ilija rekli, je potrebna jedna stabilnost ekipe. Potpuna stabilnost. Jedna sposobnost za scensko izražavanje. Jedna sposobnost za svakodnevno prezentovanje novih programa. Jedna sposobnost za tu harmoniju života koja traje mjesec dana. Mi smo tamo, mjesec dana to je jedna porodica. U porodici se desi uvijek poneko da ili onaj mali ili onaj veliki da ponešto zakera ili tako dalje. Ja zaista sam ponosan na sve članove KUD-a koji su bili vrlo dostojanstveni, pokazali jedan izrazit nivo kulture. I ponosim se sa tim jer nisu samo sebe predstavljali tamo i nisu samo KUD predstavljali tamo, nego smo predstavljali svoju zemlju i bukvalno i Europu. Jer s obzirom na sva dešavanja oko korone, nigdje koncerata nema po Europi, nigdje predstavnika Europe nema. Nas je bilo na tom svjetskom festivalu i to je znak te naše trajnosti i te naše upornosti i još jednom da kažem, te naše validnosti na mapi institucija kulture označaje na mapi Srbije. Da, Suzana Ilija, eto, mjesec dana ste proveli tamo, ili vam se vraćalo nazad, ili biste vi da još malo ostanete? Iskreno, u početku jeste, jer je bilo naporno, pa nam je trebalo vremena, a kako su dani išli, sve više nije. Ilija? Pa isto. Lepo je u Emiratima, jeste naporno, jesu koncerti svakog dana, jeste dosta je teško da se izdrži. Mjesec dana nije kratak period. 6 puta dnevno, 7, 8. Ali opet nam se nije vraćalo, lepo je, da. Sunce. To ću, Đorđe, da pitam sa koliko koreografija ste se predstavili, koliko članova je otišlo, samo bih još njih da pitam nešto vezano za igre. Verujem da vam to nije bilo teško, da ste kasnije, kako Suzana kaže, uživali, ali koje iskustva nam donosite odande i šta je ono što će vam nekako ostati upamćeno i slika koja je nekako najbitnija odande koju donosite u Leposavić? Pa meni to što se sve nacije dobro slažu, što ljudi uopšte ne gledaju na veru, na nacionalnost i svi se lepo druže. Ja smo bili sprečeni malo zbog korone, nismo mogli da se družimo toliko koliko bi inače, ali ta poznanstva uglavnom budu sa tih turneja. Da, to je baš, pa kao i svuda, folkloraši se uvijek druže, uvijek je tradicija, svi neguju svoje, svi vole svoje, ali poštuju i tuđe. Naravno, uvijek. Jeste stekli neke nove prijatelje sa kojima se čujete i dan danas, s obzirom da niste prvi put u Abu Dhabiju, je li to ostao taj neki kontakt? Čak smo i vidjeli mnogo ljudi koji su bili prošle godine. Da, je li postoji neka priča da možda odete ponovo tamo ili da neko dođe od njih na Kosovo? Pa nikad se ne zna. Vidjet ćemo. Dobro, pregovori traju, tako da, dobro. Đorđe, koliko vas je bilo tamo i koliko koreografija je predstavljeno? Pre nego što odgovorim ovo, ja bi još malo da ostanemo na ovo pitanje. To prisustvo i to upoznavanje sa tim
arapskim svetom je zaista jedna poseban doživljaj koji mi iz kulture doživljavamo. Ovo Suza ovo lepo rekla. Znači, bukvalno tu razmenjujemo samo programske detalje, razmenjujemo scenske detalje i ono što je važno, znači, na festivalu istog momenta smo dobili poziv za novi festival u Iraku. U Iraku koji se održava u martu mjesecu. Sad u martu? Da. Svaka čast. Ne samo to. Znači, tu su i pozivi za Indiju, za New Delhi, tu su i pozivi za Egipat. Naravno, sve su to destinacije i sve su to festivali koji nas mnogo zanimaju. Jer mi smo, kroz svoju dosadašnju praksu, kroz svoju dosadašnju istoriju, prošli 20 zemalja sveta. Znači, celu Evropu smo prošli uzduž i popreko. Prošli Australiju, Kinu, Rusiju i da ne nabrajam dalje. Što se tiče tog arapskog dela sveta, stvarno nam je želja da prođemo. Iako smo do sada bili u Jordan, bili u Tunis i dva puta bili u Emiratima, znači nijede i ne poznajemo arapsku kulturu, ali bi se želeli još i ostale su otvorene karte. Znači, sigurno će biti još festivala u zavisnosti od situacije, zdravstvene situacije koja širom sveta vlada, ova korona i tako dalje. Ali očekujemo isto, mi radimo naš svetski festival, radimo veliku Gospojinu, očekujem da će i neko od njih, već smo pravili neke dogovore, da dođe kod nas i tako dalje. Ta kultura je nešto što zaista na najdirektniji način čovjek pokazuje sve te vrednosti svoje. I običan čovjek pokazuje sve te vrednosti i taj identitet, tu osobenost. Čovjek koji voli svoju kulturu i koji prezentuje svoju kulturu, on ne mrzi druge kulture. Naprotiv, on je toliko razvijene svesti da voli da upoznaje druge kulture. E, to su Emirati, to su Arapi i zaista je to na mene ovako ostavilo vrlo pozitivan utisak. Mada ga sam ga prenao iz preprošlog puta kad smo bili. Mi smo tamo išli sa 12 parova i igrali smo 32 koreografije. Bolje rečeno, miksovane koreografije. Prilagođavali smo minutažu koja se tražila od nas, a ona je bila često puta po 15 minuta i tako dalje, nekad malo više, nekad i malo manje, pogotovo kad su oni radili neke svoje televizijske predstave ekipa, tako da smo svodili minutažu na traženu minutažu koju su tražili, tako da smo zaista pokazali svu tu našu nematerijalnu baštinu, svu tu našu tradiciju i kulturu sa prostora stare Srbije, sa prostora Kosova i Metohije, sa prostora cele Srbije i naravno nijednog trenutka se nismo, što kaže, libili da u pravom svom smislu pokažemo naš identitet. Ko smo, šta smo, a ljudi su nas toliko zavoleli, toliko su sve članove, da je napravim sad pojedinačno ništa, da kad smo se pozdravljali, kad smo odlazili, nisam mogao da verujem da mogu ljudi toliko da plaču. Ja jesam tvrd na to i eto, priroda me tako stvorila, ali nisam mogao da verujem da ljudi mojih godina i nešto mlađi toliko plaču i vidjet ćemo se opet i tako dalje, ali to znači, to su te ljudske vrednosti koje ne može, ni jedna branša ne može da ih pokaže kao što to kultura pokazuje. To je pravi identitet ljudi, dobrih ljudi, jer kulturom ne može da se bavi svak. Onaj ko se bavi kulturom, on je obdaren čovjek i naravno Bogom na neki način usmeren da širi i da,
da tu pozitivnu energiju među ljudima stvara. Vidim je da ste vi još uvijek pod utiskom, iako je to možda bilo naporno i igralo se puno, ali moram da vas pitam nešto, ako da mi iskreno odgovorite. Su svi članovi Kut Koponik ovako lepi? Pa Tanja, dobro, mislim da sami znate to pitanje. Bili ste dosta puta u... Od samo područje, geopodručje Leposavića i okoline Leška, Sočnica, je zaista nešto što, evo ja sam tamo došao da živim i tamo živim već toliko godina, je nešto što je zaista pokazuje koliko taj sama klima i geopoložaj utiče na fizionomiju čoveka. Jeste lep kraj, jesu lepi ljudi, jeste lepa omladina, jeste pametna omladina. Ja koji sam došao tamo, ja sam to odmah prepoznao i nije meni bilo teško od momenta stvaranja KUD-a sa takvom omladinom zdravom, sa takvom omladinom pametnom da napravimo ovakve rezultate. Za 22-3 godine trajanja, da smo izašli smo 32 puta van zemlje, ne turistički, 32 puta smo učestvovali na jakim festivalima, evropskim i svjetskim festivalima. Članovi smo asocijacije i CIOF-a i IOF-a. I to znači 20 zemalja sveta. U nekim zemljama smo bili po više puta. I svuda gdje smo prošli, svuda smo ostavili utisak i svuda smo ostavili mjesto da ponovo neko od, ili mi, ili neko od drugih pored nas dobije poziv kao predstavnik Srbije da učestvuje na tim festivalima. Ja mislim da je ovo bilo jako skromno. Ja bih to ulepšala koliko god bih mogla. Dobro, e sad, da li ćete odgovoriti Indiji i Iraku, čini mi se da ste tako rekli, da li postoji mogućnost da se tamo ode na tim festivalima ukoliko to dozvoli epidemiološka situacija i od čega će zavisiti vaš odlazak tamo, a nije COVID-19? Pa, da vam kažem, odlično ste to pitanje definisali. Svaki odlazak u doba korone van zemlje je na neki način ogroman rizik. Pre svega, nijedna institucija, pa ni ministarstvo, ja pred polazak kad smo kretali u Emiratima, ja sam obavestio, s obzirom da smo dobili direktno poziv, ja sam obavestio sva ministarstva da odlazimo na festivale. Naravno da nisam očekivao da će neko reći srećan put, idite i tako dalje. U vreme korone retko će ko da se usudi da kaže idite. Bukvalno to je sopstvena odgovornost. I u tome smo, Bogu velikom hvala, srećni što smo otišli. Bukvalno smo otišli. Jesu svi ljudi znali, sva institucije su znale da mi odlazimo. Ali najveću odgovornost smo snosio ja, odnosno svi mi, koji smo odlazili tamo. Svjesni toga, mi smo znali šta radimo i Bogu velikom hvala, to smo dobro uradili. I sada svi novi pozivi koji ovako dolaze, oni su iste sudbine, iste metodologije kao što je bio ovaj prethodni. Znači i sutra da se odazovemo, da odemo u Irak na festival, ja bih obavestio ministarstva i obavestio bi, naravno, lokalnu samoupravu. Lokalna samouprava nam je poželjela srećan put kad smo stigli tamo. Dobro. Za sve vreme nije bilo onoga, ajde. Ali su se setili u svakom slučaju. Naravno, ne, svaka čast. Ja poštujem te ljude i oni su neko ko izuzetno ceni naš rad i naš trud i pomažu sa svim mogućim pozicija. I ista sudbina će se desiti sutra i za Egipat. Egipat je, interesantno je, imamo mi puno toga nešto zajedničko kad je kultura u pitanju sa arapskom kulturom. Ti ritmovi i sva ta muzika koja stiže iz tog dela sveta, to nama nije strano. To je nama, i onda kad pravim neku paralelu, a to sam pričao i sa kolegama iz Egipta, svojevremeno sveti kralj Milutin, koji je stolovao u narodinu, i svojevremeno on je za vlastelu, za zabavu, dovodio muzičare iz Egipta. Često puta i ljudi iz
etnomuzikološkog dela i beogradskog i odakle znaš. Onaj koji želi da sazna, on kopa, kopa i pročita. Tako da sam pričao sa kolegama iz Egipta i to nas je, bukvalno ih je to nekako još više zbližilo. I postoji nešto što lebdi u vazduhu, što spaja ljude, sad samo treba ga naći. I ono je spremno, samo ljudi da budu spremni. To je isto vezano za ovu našu priču i bukvalno taj naš prilaz i ta naša toplina koju mi nosimo kao kulturno-umjetničko društvo, bez obzira o kom festivalu se radi, a pogotovo kad odlazimo van zemlje, je nešto što privlači ostale kulture. Imamo zasigurno jedan dobar primjer iz Belgije. Bili smo u Bernu na jedan vrlo jak evropski festival. I onda Belgijanci onako hladni, kako mi smo ih ovdje prepoznali kad su došli u misije KFOR-a. I onda vidjeli smo da su stvarno neprijatni i da su hladni itd. Mi smo otišli tamo, prvog dana su nas tako posmatrali. A onda kad smo dali program, sve se promenilo. Znači sve se promenilo. I onda smo doživjeli pred polazak da polegaju ispred autobusa i da nam ne daju da idemo, da ostanemo još koji dan kod njih. To hoću da kažem da ljudi koji se bave kulturom, koji kulturu osjećaju kao deo sebe, kao deo svog identiteta, oni spajaju ljude. Da, pitanje za vas dvoje isto. Malo ste se onako, naški da kažem, smorili. Ja rekla sam da ću ja malo više sa Đorđem da pričam. E sad, čija kultura, koji grad vas je najviše impresionirao i ostavio nekako najjači utisak na vas dvoje? To što se mene tiče, možda Palestina. Budžena. Pa ne znam, igre su im bile mnogo drugačije, energične, nešto što nisam vidjela do sad. A dodala bih i prijatelje naše iz Argentine, to je bio Malambo. Oni su bili najbolji na festivalu, najprivlačniji. Oduševili smo se svi sa njima, izbližili smo se sa njima i sad smo u kontaktu sa njima. A grad koji nekako najviše voliš, je koji bis bila? Gde sam bila? Aha. Pa možda Moskva, Rusija. Zašto je ono posebno? Pa ne znam, eto, možda jer smo slični. Dobro, Ilija? Pa... Jordanci su imali veoma lepe isto igre, koreografije. Imali su slične običaje kao mi. Neke slične kao svadba i takva neke koreografije. Pa grad, lepo je bilo. Ja sam prvi put prošle godine vidio Dubaji. Stvarno su ogromne zgrade. Ali grad koji mi najviše ostaje utisak, to je bio Šangaj, Kina. Kad smo bili u Kini. To je baš je prelepo. Jel ti se desilo da si pomislio sad ću nešto šašavo da uradim što ranije nisam mogao, a tamo u Kini ili u Dubaju mogu? Pa znam. Mislim, u pogledu sam prepoznala da jeste uradio nešto, jel? Pa svašta smo radili. Ne, nećemo. Dobro, to ćemo kada se kamer ugase. Stavim se, naravno. Naravno. A koliko dugo ste u KUD, vas dvoje? Šta je ono što možete da kažete za gospodina Lakušića? Ja sam preko 10 godina, što se prvog ansambla tiče, a inače mnogo više. Pa, on nam je kao drugi roditelj. Bukvalno se je vaspitao, sa njim smo prošli i dobro i loše, tako da mislim jedna porodica. Nije onako, skroman je, je li tako? Jeste. Ne voli da naređuje, pa ne može to tako, pa da ponovo vraća. Kad treba, da. Ali u granicama normalno. Dobro, Ilija? Pa ja sam u KUD-u preko 10 godina, isto ne računamo mlađe uzraste. Dok smo igrali u svom mestu sa isto starijim igračima, oni su nas učili i od njih smo naučili prve korake. A za Čika Đorđa nemamo reči stvarno kao drugi roditelji. Baš nam je sa njim, svuda smo prošli zajedno. Dogovorimo se, uvijek je dogovor. Ranije dok smo bili mlađi i bili smo nestačni malo, bilo je naredbi i vikanja, ali sad je sve stvar dogovora. Dogovorimo se, odradimo posao kako treba i posle... Sve može. Redovni ste na probama, nije vam se desilo da nekad kažete ja ću joj prespam ovu probu, danas mi mrzi da idem. Ne ide mi se. Pa jeste, živi smo ljudi, ali redovni smo.
Dobro, evo, čuli ste šta vaši drugari sad, oni su vam drugari, kako kažu, misle o vama i verujem da svi tako misle. Mi smo skoro radili, mini koncert je bio zapravo u trajanju 22 minuta, ja vam se nisam zahvalila zbog toga, ali naši gledalci su imali priliku da pogledaju taj koncert. Bilo je mnogo lepih komentara na račun vašeg kuda i članova, to ste maestralno odradili i ja vam se eto sada javno zahvaljujem zbog toga. Koliko vi ulažete trud i rad u kud? Verujemo da mnogo, ali eto vi nam recite nešto više tamo. Pa, ceo svoj život sam posvetio kudu. Mogu to komotno da kažem. Od onog trenutka, ja sam inače i kao mlad igrao u Branka Medenicu Kosovo Polje, ali onog momenta kad smo osnovali Kopaonik, to je 98. godina bila, jesam bio i radio i tamo i u kudu volontirao. Ja sam punih 5 godina, znači, bez dinara želao da uz neku svoju maksimalnu upornost, prepoznao sam, rekao sam malo pre da se ne ponavljam, omladinu. I negde od 2004. godine, kad sam postao profesionalac u ovom poslu, ja sam posvećen, znači, 100% kudu. 100%. Porodicu imam, porodice... To su, na drugom mjestu izgleda. To su odrasli ljudi. Ne može biti porodica na drugo, porodica uvijek na prvom mjestu. Odrasli ljudi, sin je već profesor na fakultetu, Snaja je lekar, ćerka pravnik i tako dalje. Svi imaju svoje puteve. I ono što je najvažnije u čitavoj ovoj priči je to da smo u jedno malo mjesto, kakav je Leposavić, od vremena osnivanja do današnjeg dana, kroz kud je prošlo 1480 članova. Kad napravimo to upoređenje sa brojem stanovništva, to je zaista jedan procenat koji govori o jednoj potpuno izmenjenoj slici kulture jednog mesta i mogu s ponosom da kažem da su to sad sve zreli ljudi, da su to ozbiljni ljudi, da među njima ima i odgovornih ljudi, i profesora i lekara i tako dalje, i Suzet je akademski građanin i Ilija također. I to je sad jedna priča o kojoj sam ja maštao kad smo pravili kud, da ćemo doći jednog dana do tog nivoa. I ono što je isto važno, sve ono što, one vrednosti koje smo imali u Medenicu, ja sam sve te vrednosti prenao na Kopaonik i oni su to tako vešto lepo primili. Među njima ima brakova, među njima ima kumstva, među njima ima večnog prijateljstva. Znači, to ko jednom tu uđe, ko jednom prođe turneju, a oni su puno prošli. To je generacija koja siguran sam u Srbiji, ako i šire u regionu, 100%, je najviše prošla što se tiče putovanja i svega toga. Ali ne, opet ponavljam, ne putovanja kao turističko putovanje, nego su sve to bili žestoki festivali na kojima su se oni kušali. I ono što je isto najvažnije u čitavoj toj priči, i uvijek sam provjeravao validnost svog rada, provjeravao sam kvalitet svog rada, na taj način što smo vrlo rado učestvovali na svim takmičarskim festivalima. Pa da stručnjaci ocene tu validnost, taj kvalitet i svemu tome. Vitrine su nam pune nagrada i to ste mogli da vidite. Tako je, jesmo. I nismo, bukvalno, ne govorim ovo da bismo se hvalili. Ne. Ne, zaista ne. Samo iznosite činjenice. I nisam, ne pripadam tim ljudima koji bi neki samohvalu i ispred sebe, ispred društva to radi. Ne. Nego govorim da svi shvate da bilo koji posao čovjek da se bavi, da se posveti, ovo mora da bude maksimalno u tom poslu. Ako nije maksimalno u tom poslu, nema rezultata. I još jedna stvar, u kulturi ta ad hoc varijanta, čas radi, čas ne radi, to je najveće zlo koje može da se desi i to urušava kvalitet i društva i pojedinaca, i da ne pričam dalje. Mi upravo kad se desila korona, od 17. marta do 12. maja mi smo napravili pauzu.
ali posle toga bila zajednička procena da ako nastavimo dalje da pauziramo, to će pogubno da bude za sve nas. I onda smo presekli i rekli smo ne, mi krećemo da radimo 12. maja i sve sekcije naše rade. Uz potpunu opreznost i možda videli ste i sami 100 dece na binu, ali Bogu hvala, svi su zdravi. I ima praksa jedna postoji u društvu. Nisam je ja nekom mojom drskošću nametno, nego prosto to je osjećaj, to je kultura, porodična kultura, da kad je neko zdravstveno nesiguran, da se zadrži kući, da ne dolazi, da ne širi dalje ono virus ili bilo šta da je u pitanju. I to je nešto što postoji. To je nešto što se zove sad to naše društvo. I to ja isto, zaista bi poželao svima ko se bavi kulturom, poželao bi da neka, ja uskoro, mi smo i knjigu objavili o našem radu, a uskoro ću objaviti još jednu o metodologiji, to je čitavoj metodologiji. Jer može čovjek da, koliko god da bude obrazovan, postoji još neke druge stvari mimo obrazovanja koje mora da se saznaju i da spoznaju da bi on bio kao validan po svim segmentima. A to je Kutko Pavang zaista. Ne što sam ja tu, nego što su ovi ljudi tu. Jer jedan čovjek ništa ne može da uradi nigdje u nijednom sistemu. Može samo ekipa, može samo tim ljudi koji to radi. A oni to jesu. Da, i evo za kraj našeg razgovora još jedno pitanje. Nešto ste, načeli smo tu temu vezano za planove za budućnost. Pa ste pomenuli Indiju, Irak, ali eto neki planovi koji su možda malo ostvariviji od ovog. Pa naši planovi, svaka naredna godina je žešća od prethodne. A šta to znači žešća? Mi imamo temu povratak ishodištu. Naša tema je svakodnevno, mi radimo na toj temi. I ove godine, pored planova da sve to stavimo pod digitalizacijom, znači sve da digitalizujemo sve ono što smo uradili, naš plan za ovu godinu je također da knjigu Povratak ishodištu pretočimo kao filmsku projekciju. Naš plan je da ove godine napravimo jedno dve malo veće turneje, jedna unutar zemlje, jedna u regionu. I naravno sledi međunarodni festival, očekujemo pozive i sigurno ćemo se odazvati u zavisnosti od situacije da li će Evropa biti sposobna za, s obzirom da oni sad na vrlo jedan karakterističan način uvode nekakve pasoše, COVID pasoše i tako dalje. Ali u svakoj varijanti mi nemamo kritiku ni za koga. Mi se samo dobro snalazimo za sve vreme ono koje dolazi i sve ono što drugi nameću. Mi se vrlo dobro snalazimo i koristimo međuprostor da odradimo svu postojeću našu tu validnost koja ide u pravcu programskog razvoja, u pravcu širenja i prikazivanja tog našeg nematerijalnog blaga koje je zaista veliko, koje je sada Arapima bilo toliko interesantno da kad zasvira naša muzika, oko nas je 5-6 hiljada ljudi. I to je nešto što govori o tim vrednostima o kojima ja malo pre pričah. I tako da ti planovi su u ovoj godini, nisu oni laki, vrlo su komplikovani. Ja sam ja lako ispričao, ali su vrlo komplikovani za primjenu. Ali se nadamo, ja sam siguran u našu infrastrukturu, u kapacitet koji imamo, siguran sam u to i zato tako i pričam, da ćemo da probamo da i ova godina bude jednako bogata kao u prošloj godini. Iako je COVID, da kažem, varijanta bila cela, bukvalno on nigde se koncert nije dao, mi smo 22 nastupa imali u prošloj godini. A u ovoj godini je ovo 194 za sada. A tek je počela godina. Znači, u svakoj varijanti
Bićemo, spremni smo i radimo. Evo, nedelju dana smo se posle Emirata odmarali. Utorak krećemo i isto verujem da jedva čekaju. A sad ću da ih pitam, to će biti posljednje pitanje. Ne kažu za džabe da je Kut Koponik čuvar srpskog nasljeđa, kulture, tradicije i običaje. Obično kažu, kada god ih pitam, ma oni putuju svuda, gdje nema mesta, nema države gdje nisu otišli, ali isto tako su i preneli srpsku tradiciju i kulturu na neke druge prostore i pokazali zapravo šta znači sve ovo što sam malo čas navela. Eto, jeste spremni za neke nove koncerte, za nove festivale ili jedva čekate ili vam fali taj odmor još? Jedva čekamo, sad smo u formi, možemo još jače. Da, možemo još dva mjeseca, ne još mjesec. Mjesto država onako koju želite da posjetite u budućnosti do kraja godine, a to može da se izvede kada su festivali u pitanju? Tu da smo bili, pa nema pa to. Pa tu si već, Čika Đorđe sve pita. Aha. Mi idemo gdje god. Gdje god odemo, mi predstavljamo našu kulturu, tradiciju, nošnju. A gdje je Čika Đole, kaže, mi idemo. Nije problem. Evo, sada si mi onako lepo dao uvertiru za narodno pitanje, još jedno pitanje za Suzanu. Imam i to ćemo da završimo razgovor. Hvala vam zaista što ste danas bili moji gosti. Šta kažu za srpsku nošnju? Dođu pa posmatraju pa da opipaju? Svi su bukvalno oduševljeni jer to je sve ručni rad i prelepa je. U Emiratima, posebno za opančiće, svi priđu i pitaju o čega je, šta je, kako je. Baš mi je to interesantno. Dobro, hvala vam zaista, ja sam uživala u ovom razgovoru. Ja vam želim da naravno da ova godina bude još uspešnija i da ne bude samo 194 koncerta plus ono što ste naveli, nego da imate 294 i da ponovo dođete u studiju i da ponovo ako lepo pričamo o nekom novom festivalu. Hvala i vama što ste nas pozvali. Nama je bilo izuzetno zadovoljstvo doći ovdje. I tako da smo jedva i dočekali, nekako posebno, znači, i volimo da dođemo ovdje i uvijek smo spremni da dođemo. Hvala vam još jednom i srećan put nazad u Leposavić. Hvala.